Od septembra nove prostorije za najmlađe u vrtiću Bambi. Radovi su u toku. Proširujemo ovaj vrtić, izgrađujemo dve radne nove prostorije. Inače, radovi trajeće do kraja jula meseca, tako su mi rekli. Vidjet ćemo možda i nešto malo i u avgustu. Ipak su to nekih 100 kvadrata građevinskih radova. Vrednost radova u ovom vrtiću je 4 miliona i 300.000 dinara. Majstora će tokom leta biti i u ostalim pirotskim vrtićima. Polovinom juna smo krenuli sa radovima u vrtiću Zmaj. Promenili smo sve podove u celom vrtiću. Inače, naredne nedelje menjamo i stolariju i prozore i vrata. Krajem jula krećemo sa radovima i u prvomajskom cvetu. Rade se 4 nove prostorije, se izgrađuju, znači nov prostor za našu decu, oko 400 kvadrata, jedna nova igraonica od 100 kvadrata i sva kupatila na drugom spratu u promajskom cvetu. Umeđu vremenu menjamo i nove ulazne kapije i završavamo ogradu. U vrtić Lane počinju radovi ovog meseca, polovinom jula, adaptacija celokupnog dvorišta. A avgusta meseca ograđujemo i crvenkapu, jer prošle godine smo već postavili novu kapiju, a sada je vreme da postavimo i novu ogradu. Svi radovi se finansiraju iz budžeta grada, a za radove u vrtiću Prvomajski cvet ova ustanova i grad dobili su i oko 14 miliona dinara od ministarstva kojim upravlja Slavica Đukić-Dejanović. Predškolska ustanova Čikajova Zmaj ove godine prvi put je imala predstavnike na likovnoj koloniji u Vlasotincu namenjenoj predškolskim ustanovama iz Srbije. Učestvovala je Hana Nikolić iz vrtića Prvomajski cvet, a sa njom su na koloniji koja je okupila predstavnike 12 predškolskih ustanova bile i dve vaspitačice i direktorka pirotskih vrtića.